I zdravo svima, moje ime je Vlada i dobrodošli u moj novi video. Verovatno vam je čudna pozadina, trenutno se nalazimo u mojoj kuhinji jer sam vam za danas spremio veoma interesantan video, ali video koji će biti veoma interesantan vama, a ne meni, jer danas ćemo raditi, to jest ja ću danas probavati hranu koju bukvalno ne mogu očima da vidim, koju ne volim, koju mrzim, koju izbegavam i danas ću probati sve to samo za vas. Nadam se da ćete uživati. Znaju da sam ja veoma izbirljiv što se tiče hrane i da uglavnom ne jedem ništa normalno. Ko me poznaje zna da luk, sva jela koja se pravi sa lukom ja tražim bez luka, ja kad kuvam ne stavljam luk gde bi trebalo da stavim. Bukvalno luk je namirnica koju nikad ne jedem. Pored toga, s obzirom da imam fobiju od riba, ne znam kako ste to zaznali, imam baš, mislim kao, ne volim ih. Ribu uopšte ne jedem ništa morsko, ne jedem nikakve morske plodove, ne jedem ribe, rečne, nikakve. Bilo to ne želim više uvod da dužim jer kao želim što pre da završim s ovim jer me gledaju tu namirnice. Sad ću vam pokazati, snimit ću telefonom da vidite šta sam pripremio. Ovako. Imamo luk, imamo paradajz, imamo ajvar, imamo sardinu i masline i dasku za sečenje i nož i prinož. Tako da mislim da je vreme da krenemo, probat ćemo prvo ajvar. Imam teglu ajvara koju Marija non stop jede kad dođe kod mene jer ona obožava ajvar i ne može da razume da neko ne voli ajvar. Ne znam šta manje volim, da li papriku, paradajz ili patliđan, ako patliđan ide. Ne, ja neću, ja imam jako velik problem sa teksturom hrane i ja kad vidim ovako, kako da vam objasnim, ove, ne znam, komadiće, ja kad vidim komadiće hrane, ja to ne jedem. Tako da, mislim da je ovo dobro. Uzeo sam kašikicu i isisao sam svu tečnost iz toga i onda su ostali samo ti komadići paprike, paradajza i to ne, to nisam, ne. Paradajz. Ja ne znam ni da sečem to, tako da možda to radim pogrešno. Ovo ću da pojedem, ovo ću da stavim ovde. Mislim da bi bilo fair da posolim, jer kao šta da probam, već... Vidim neke semenke. 1, 2, 3. Moram da priznam da ne bude da sam... Ovo nije bilo toliko loše. Treće, to jest jedno sam failao, jedno sam uspeo, treće maslina, ali ja stvarno ne mogu... Girl! Jel' ovo okošteno? Da, ima neka koštica unutra, kako ja to da izvadim? Pošto sam iskasapio maslinu, samo ću staviti celo usta i pokušat ću da je provedem. Idemo. 3, 4, sad. On nije bilo toliko, prvo sam mislio da je kao kiseli krasavac, kao moći ću da pojedem, volim kisele krasavac. Međutim, to je postalo gorko i jedan sam uspeo da proždrnem, a dva nisam. Kako neko može ovo da voli? Ovo izgleda kao ja kad se istuširam pa mi kosice i glava bude ovako ko luk, ko glavica luka. Ali ne znam ni kako se ovo seče. Moram da nazovem mamu, samo sekund. Sa strane se kore petenju. Aha, i? I onda se skine to, opere se i kad stavljaš u čoper, stopno na 4. Ali ne stavljam ja u nikakav čoper, snimam video. Pa koji? Aj čao. Aj čao. Mama mi je rekla da sam konj. Joj, evo dobro se plače. Osjećat ću delić. I onda ću od tog delića osjeći još delić.
S obzirom da sam iskasipio luk koji sad izgleda ovako. Ljudi, ja ne mogu da vam objasnim koliko ovo je na prvom mjestu nešto što najmanje volim. I ako iko od mojih prijatelja gleda, molim vas potvrdite dole u komentarima da je to stvarno nešto što najmanje volim, tako da ljudi znaju da ih ne zezam i da nije kao za video. Ovo je stvarno sam našao hranu koju ne volim. Idemo, 1, 2, 3. Ne znam šta da uzmem da pijem, ovo je ljuto, Ljuj, smrde mi ruke, sad mi smrde ruke. Ne i ne. Sad vidim zašto ne volim luk, sad vidim zašto nikad neću voliti luk i sad vidim zašto luk mogu da jedem samo ako je iščopovan u blenderu i kad ga ne osjetim i kad se skroz otopi dok se i samo saznanje da mi je ostalo fucking sardina da pojedem i još by the way BTW sa paradajzom. They ask you how you are and you just have to say that you're fine when you're not really fine. Da, ne. To ima i krljušt svoju. Ljudi, da li vi vidite na što ovo liči? Curi mi sve po kuhinji. Neću da kažem da smrdi, zato što znam da mnogo vas voli ribu i voli ovo da jede i neću kao da vam gadi hranu, jer nije lepo. Ali ovo smrdi. Da nađem neki delić koji nema ovu kožicu. Kako to? Ne! Da, ovo ima krljušt. Ovo ima krljušt. Ne, ovo ima i kosti. Ne, ako ovo ima kosti, ja se bojim da ću umreti. Idemo. Hvala Bogu, ovaj paradajz sos nikad nisam mislio da ću to govoriti i ja sam ublažio ukus i nije bilo toliko strašno koliko sam očekivao. Dole pod mom podu, pločica u kuhinji je sve od hrane. Jedan korak za čoveka, ogroman korak za čovečanstvo. Valjda tako ide. To bi bilo to, ljudi, ja sad idem da spremim ovu kuhinju. Ako želite još ovakvih videa ili sličnih, ostavite mi dole u komentarima šta da snimim i šta bi još volili da vidite, da bi volili nastavak ovog, jer verujte mi, toliko hrane ima koje ne volim, da možemo da napravimo 10 nastavaka. Tako da ako želite nastavak ovog videa, lajkujte video obavezno i ostavite dole u komentarima. I ako već niste subscribe-ovani, subscribe-ujte se na moj kanal. Ako niste subscribe-ovani, subscribe-ujte se na moj kanal i stisnite malo zvonce pored subscribe dugmeta ako želite da dobijete notifikacije svaki put kad postavim video. I mislim da bi to bilo to, molite se za mene jer moram srediti sad ovu kuhinju. To bi bilo to, volim vas puno, vidimo se, bye!